Danas spremam goveđe jezike. Pošto mi strani jezici ne idu od ruke, rešio sam da se oprobam sa goveđim. Kod njega nema padeža, već je samo bitno da budeš pravi gurman. Recept se uči vrlo lako, a tanjir se omaže još lakše. Ajmo na pripremu. Za početak treba odvojiti nekih 2 do 3 sata da se jezici lepo skuvaju. Princip je kao kad kuvate supu. Malo lovora, bibera i soli, ali ja stavim i belog luka za lepšu aromu. Nalijem obavezno hladnu vodu i pravac na lagano krčkanje u zemljanom loncu gančarije braće Šunjevarić. Kad nož lagano prolazi kroz jezike, to je znak da se sklanjaju sa vatre. Ako se kuvaju u začinjenoj supi, oni su faktički već spremni da se jedu kao lešno meso. Ali ja ću da se zanimam, pa idem korak dalje. Prvo ću ih oljuštiti, a da bi ti to palo lakše, može slobodno da ih potopiš u hladnu vodu. Zatim ih sečem na šnite srednje debljine kao neki odrezak. Zamisao mi je bila da ih sad zajedno sa lukom i pečurkama ukrčkam u zemljanoj tepsiji, da se dodatno ukuvaju i budu mekani kao puter. Na zagrejanoj masti ih obavezno kratko propržim da dobiju lepu rumenu boju. Kogod je bio skeptičan na početku, verujem da mu ovo već sad izgleda mnogo ukusnije. A šta će biti na kraju, to moraš sam da probaš. Jezik sam na trenutak izvadio iz tepsije, a u toj masnoći ću sada da prodinstam crni i beli luk i malo šampinjona. Odlična preporuka bi bila i malo crvenog vina, što sam ja iz nepoznatog razloga ovog puta preskočio. Nakon malo brašna i paprike, jako bitna stvar je upravo ona supa u kojoj su se jezici kuvali. Njom sad nalijamo sve jer su tu svi ukusi. Jezike sad vraćam u tepsiju jer želim da se sve zajedno ukuva. Međutim, moram priznati da mi je zafalilo malo vremena, a gosti gladni. Tako da je sav to ostao ređi, ali kako gosti kažu, ništa manje ukusa. Ipak za ovakav specijalitet treba izdvojiti ceo dan, zato verujem da ću vas uskoro obradovati sa još boljim receptom. Obrni, okreni, sve se pojelo i žao mi je što ovakav gurmanluk nije češći na trpezi. Ne treba zapostaviti stare tradicionalne recepte, kao ni zanatlije i zlakuse. Zajedničkim snagama uvek dođemo do savršenog ukusa.